Srpski telegraf, kome pristupamo doggy style načinom. Kolbi Lebrone, čekam te u ringu, ne znam iz kog razloga. Jokanović jedini kandidat za selektora, ovo je čak i odlična vest. Ako ćemo pošteno, Noletova srce kao ceo Balkan. Srbija može najbolji da izgubi sve do kraja, to je bitno mi pravilo Matiš. Maradona, čuvajte mi voljenog Dijegita. Veseli Maradona. Lalatović se žali, nema para, mislim, ne plaćaju. Muškarac ne zna kada žena glumi. Ima tu šta treba da se stimuliše i tako dalje, neverovatna informacija. Dara u trci za Zlatni globus, ne znam ništa o ovom filmu, ali izgleda da je dobar, čim je kandidovan u svim kategorijama za Zlatni globus. Bravo. Onda ovde imamo pevači zbog korone izgubili milione evra i vidimo ovde verovatno prvu ekipu i ja bi prosto kuko sad od muke. Rasta ostaje u zatvoru, treba će mu doći glave i slika se pored napredne biljke, svaka čast. Ali tetka Saveta ima par fantastičnih ideja. Napravite lebdeću jelku od kartona, jer šta bi bez lebdeće jelke. I još bolji, ne bacajte staro požutelo štivo, napravite dekorativnog anđela od stare knjige. To je neverovatna ideja. A kad prođu praznici može i vatra da se loška, tako da idealno. To je to, mislim, ovo ćemo i da preskočimo u svakom slučaju. Trumpa će braniti 25 miliona Amerikanaca. Dobro, Kim već primio kinesku vakcinu. Ne čudi me. Italija napušta EU kavez 2022. Diler Bane mi nudio 5000 evra da priznam krivicu i ovo stvarno već postaje otužno oko ovoga. Brzo hvatanje ubica, jasna poruka mafiji. Aca Vulin, tako je, majstore. Čeka nas topla zima, nemojte vaditi jakne iz ormana. Jeste, nemojte vaditi ni dunju iz fioke. Opala mi kosa zbog maltretiranja. Odsumporavanje dimnih gasova u Obrenovcu. Ministarka u borbi za zdravlje u sredini. Odsumporavanje. Nisam znao da to postoji. Palma život nema vremena da čeka. To je zanimljivo. Puku i Beogradski pakt Vuka i Đilasa. FBI stiže u Srbiju i istražuju krađu Trumpovih glasova. To neki naši programeri navodno bili uključeni u taj projekt. I Đilasove prevare sa nekretninama. Čovjek je svaki dan u svim novinama i posle kažu nema za lidera opozicije mesta. To je puka laž, ali nema ni... Danas Srpski telegraf ne nudi ništa što bi bilo u kategoriji i ove zanimljivog naslova. Stari dobri Informer, koga obrađujemo ponovo od pozadi. Mihajlović, sanjao sam svoju sahranu, nije cool to baš, ali je prošlo. Kokeza zvao Wengera, Francuz odbio da preuzme Orlove. Joj, to je znači 100% tačno. Đoković platio teniserima pripreme za narednu sezonu, bravo, Nole, genije. Rad za Diegovi $75 miliona, čak 11 dece borit će se za ogromno Maradonino bogatstvo, 11 dece, baja. To je cool. Hoffenheimu se ne dolazi u Beograd, ali zbog korone, a ne zato što su se uplašili neviđeno
od zvezde. Crna je kuća kao i godina, kiosci najbezbedniji u doba korone, kužići sa cimetom. Rasta u pritvoru, to znamo, film ovaj novi, vidjet ćemo. Pavle Mensur igra geja 40 godina posle oca Irfana. I sad ne znam šta bi sa tom informacijom trebali da radimo. Afrika, ne živimo od tuđih para. Dobro. Ove gadosti i eskapizme iz realitija već ne bih mogao da se bavim time. Ima nešto Informer hit i tu vidim neki potpuno, ne znam, nija polusvet, tako da je to i relevantno. Nata, nemam dečka već 2,5 godine. Pevačica tvrdi da posle razvoda živi u celibatu, to je zanimljivo. I ako prođete kroz ovaj neverovatni tekst, vidjet ćete da u stvari nju muvaju preko Instagrama i da ima kandidata za razmatranje, tako da imamo i te informacije. Nebuloze, zbog dosadnih turista menjaju ime sela, jao i gadosti, opet ovaj Bane se nagodio za drogu, super je to. Gdje je Milo zastao, tu Zdravko nastavlja, šta god, ali Vesna Pešić Goran Šiptara. A Šiptara, mislim, velikim slovom, tako da ne znam da li od nekog Šiptara ili od Šiptara. Ali ostaće misterija, jer ko to da čita i opet Aca Vulin. Šiptarske bande pljačkaju šume u Srbiji, znači stravično šta ti Šiptari rade. Konačan razlaz Đilasa i Jeremića, ne znam šta bi za to rekao. Zabrana rada vikendom za restorane, klubove i tržne centre. To nije baš cool, ali šta ćemo. Trošimo više od 700.000 evra na testiranje, pretpostavljeno na dnevnom nivou. Preživet ćemo valjda. Ruska vakcina bit će odobrena za 14 dana. To bi trebalo da nas obraduje, pretpostavljam. I to je to. Hoće reći ništa. Ne, ni Informer danas nema predstavnika u borbi naslova. Evo stari dobri kurir, opet Miha. Liga Evrope, nešto, ali ne toliko bitno, međutim, Maradona me je posle 1-1 zagrlio i rekao, eto Boro, samo zbog tebe nisam hteo da vam dam više golova. Da, i onda je verovatno rakun uvio čokoladu i tako dalje, ali ovo je ludnica. Karas je morao u WC pa zaboravili na minut ćutanja u čast Maradone. Mislim, to je taj fazon, cirkus, nešto se zbivalo, Javor, Lučani, to je već standard. Zimogrožljivost ukazuje na neke bolesti. Oliver Mlakar Goluža je bio genijalac, otac naših kvizova, čovjek koji je osmislio kviz, koji je umre tvorac čuvene kviskoteke. Žao mi je. A 85. godina, tako da taj rad. Tužno, nešto tužno, Rasta ostaje u zatvoru, ali onda imamo i onda ta ekstravaganca srednje strane. Pevači uzeli ogromne pare, narod pokupovao karte za doček kao da nije korona i onda neki koji mislim da nisu baš prva liga tih pevača i onda svote 45.000 evra, 25.000 evra, 35.000 evra i ostale bajkovite stvari, ali koga briga. Svirepo, dobro, rudaru se, nažalost, Bane Vidaković ponovo i njegove te stvari, kon uzračni udarac. To što je uradio Nestorović je svinjarija i to govori sve o njemu.
Pa da se vidi. Preminuo COVID pacijent koji je pokušao da se ubije. Muškarac 48 razbio gledalo i sam se isekao, spasili su ga, a onda je umro od COVID-19. Ovo je stvarno malo čudno. Zatvaranje za vikend. Od petka do ponedeljka. Kafići, tržni centri i frizerski saloni neće raditi od petka do ponedeljka. Korona požar nestaje. Stravične stvari. Raspad. Vučić poručio vojsci i policiji, vi ste posebni. Ovo više ne mogu da pominjem rukami. Ali, ovo je, znači, hit. Krivokapić, bit ćemo ko Luksemburg za 4 godine, ali humaniji. Tako da, blago Crnogorcima. Njima bar obećavaju bolju budućnost, nas ubeđuju da je sad dobro, što nije dobro. Tako da nema danas naslova iz tabloida. Tako sam odlučio.